Porodica Nikole Lakića iz Bačinaca pre dve nedelje preselila se u Kukujevce u svoj novi dom, zahvaljujući državnom projektu koji je mladim bračnim parovima omogućio kupovinu kuća na selu. Ministarstvo za brigu o selu Republike Srbije dodelilo je bespovratna sredstva za kupovinu seoske kuće sa okućnicom za 65 porodica sa teritorije Republike Srbije, među kojima su Nikola i njegova supruga Tijana i još 9 drugih porodica iz Šidske opštine. Nikola je apsolvent Teološkog fakulteta u Beogradu, a supruga Tijana ima završena čak 2 fakulteta, ali su ipak odlučili da ostanu da žive na selu i tu odgajaju svoju decu. Koliko je bilo teško da pronađete kuću u kojoj ste sad? Trudili smo se kada smo čuli da je otvoren konkurs Ministarstva za brigu o selu. Gledali smo razne kuće, ali ova nam je ispala najpogodnija i onda smo kontaktirali prodavca i sa njim se dogovorili da bi išli na konkurs da kupimo ovu kuću i posle je sve išlo mnogo lakše. Da li je prodavac bio saglasan sa cenom koja je procenjena? Prodavac, kada smo podneli dokumentaciju za konkurs u opštini Šid, prodavac je bio sa nama ovdje na proceni. Složio se sa cenom. Cena za kuću je bila 1.068.000 dinara. Njemu je ta cena odgovarala, tako da smo onda čekali odluku ministarstva, pa su nam 17. septembra javili da smo prošli konkurs za dodelu bespovratnih sredstava za kupovinu seoske kuće sa okućnicom. Posle toga nam je stigao email šta treba dalje da radimo. Posle nedelju dana imali smo organizovan prevoz zahvaljujući predsjedniku opštine Zoranu Semenoviću. On i sekretar opštine Bojan Kretinić išli su sa nama u Beograd. Svi dobitnici iz opštine u tom krugu su išli organizovano autobusom. Mi smo morali da razmišljamo da li ćemo naći adresu na koju treba da idemo, da li ćemo moći da uđemo sami. Oni su nam sve to obezbedili. Otišli smo, potpisali smo ugovora i posle opet 7 dana novac je uplaćen opštini. Opština je prebacila na naše račune i mi smo prebacili na račun prodavca, potpisali ugovor. Koliko je kuća velika, koliko ima prostorija i koliko je još potrebno ulagati u nju? Ima 102 kvadrata, ima spavaću sobu, dečiju sobu, dnevnu sobu, kuhinju, kupatilo, imamo velik hodnik, dvorište nam je isto veliko. Trebalo bi da se ulaže, da se okreči, da se uradi grejanje, da se zameni stolarija, ali polako, sad sve ide mnogo lakše, zahvaljujući konkursu Ministarstva za brigu o selu, što su nam dodelili bespovratna sredstva da kupimo svoju kuću. Mi smo do sad živjeli u zajednici kod mojih roditelja gdje je živjelo nas 8 članova, tako da nam je ovo sad mnogo olakšalo. Pritom očekujemo još jednu bebu i bit će nam jako drago da dođe u svoju kuću i da ćemo moći da polako sređujemo sve i da dovedemo u neku normalu, što bi rekli. Kako vam je palo preseljenje iz Bačinaca u Kukujevce? Mi kao da smo ovdje odrasli, to je selo pored sela, znamo dosta ljudi i sa dosta njih smo već ostvarili kontakt sa komšijama i svi su nas prihvatili kao da smo tu sa njima od uvek. Mala Kalina, Nikolina i Tijanina ćerkica, ovdje u Kukujevcima je krenula u predškolsku ustanovu Jelica Stanivuković-Šilja i upravo prolazi period adaptacije na vrtić, vaspitačice i nove drugare. U svom novom dvorištu tata joj je obezbedio ljuljašku na kojoj, kažu, uživa, u što smo se i sami uverili. Mama Tijana je trudna i uskoro je očekuje porođaj i dolazak još jednog deteta na svet. Poreklom je sa Kosova i životne okolnosti su je vodile od rodnog kraja kroz više gradova i mesta gdje je živela. Već smo saznali iz priče da ste se mnogo puta selili u životu, koliko je vama teško palo preseljenje iz Bačinaca u Kukujevce. Pa iskreno nije mi teško palo, pošto sam navikla da se selim i to.
ovde mi nekako, Kukujevci su mi nekako, ne znam, lako se privikavam na njih. Da li ste ovde već stekli i neke prijatelje? Pa jesmo, par osoba. Očekujete prinovu, uskoro porođaj i još jednu bebu i da li se radujete što će ona živjeti u svoje kući? Da, srećna sam. Biće malo lakše nego sa prvom bebom. Ova skromna porodica Lakić zadovoljna je svojim novim domom i zahvalna za poklon koji je dobila od države. Veći deo posla oko sređivanja kuće su završili. Ostalo im je još sređivanje dvorišta i bašte u kojoj će, kako kažu, zasaditi voće.